građanima podatke i da im kažete jasne činjenice. Da. Da znaju, Igore, da znaju na čemu su. Da, Beograd je spada među, ajde ovako, Beograd spada među najzagađenije gradove sveta. Ne samo Beograd, nego i ostali gradovi po Srbiji, kao što su Novi Pazar, Valjevo, Užice, Kosjerić, i da sad ajde da ne nabram, nešto ću da prom, nešto ću sigurno da slučajno zaboravim pa da se neko naljuti. Gradovi u Indiji i Kini, najzagađeniji gradovi, koji imaju istu ili sličnu zagađenost kao ovaj, Beograd i ovi naši gradovi koje sam pomenuo, imaju skraćen životni vek za 6, odnosno 8 godina. Ja sam pre 2 godine postavio pitanje koliko je građanima Srbije u ovom slučaju, a i Beograda, skraćen životni vek, svi su me gledali kao, ma, šta pričaš. Nedavno se pojavilo istraživanje koje je objavila Evropska agencija za European Environment Agency, za životnu sredinu agencija Evropska, koja je rekla da je građanima Srbije u odnosu na građane Evropske unije, pogotovo zemlje u okruženju, životni vek skraćen za 7 godina. Što znači da svi mi i naša deca, prijatelji, rodbina, sve zbog problema zagađenja, ćemo najverovatnije imati skraćen životni vek za nekih 7 godina. Postoji naravno tendencija rasta, ako se ovako nastavi to će biti možda i više, 8, 9, ne da bi 10. Ja ne znam da nama svima pravo da mi nekome svojim nečinjenjem tako nešto možemo da radimo. Po Evropskoj agenciji životnu sredinu, ta European Environment Agency, 17.000, malo jače od 17.000, ali 17.000 ljudi godišnje umire od posledica zagađenja vazduha u Srbiji. Po 17.000 ljudi godišnje. To je njihov podatak, ne naš. Da. Mnogi opozicioni političari s kojima sam razgovarao tu temu su krenuli da me ubeđuju da je to mnogo manje, spustili su na 5-6 hiljada, pa na 2-3. Ja rekao, dobro, dok se nije pojavio zvaničan podatak Evropske jedinice za životnu sredinu, Evropska ekološka... Su se onda izvinili? Ne, ma kakvi. Oni dalje teraju svoju priču, oni traže političke poene, ne traže rešenje problema, to je problem kod njih. Po mojim merilima, pola od toga se odnosi na Beograd. Po mojim, mom mišljenju, znači ja sad kažem. Zbog čega? Beograd ima na teritoriji gusto naseljeno 2 miliona ljudi. Grad Novi Pazar 100 hiljada. Užice, Valjevo i manje. Znači to je sad, sad proporcionalno tih 17.000 kada podelimo Kosjerić, Beočin, Niš, ostali da kažem gradovi da postoji zagađenje, najveća gustina je u Beogradu. Što znači da za tih 17.000 godišnje, to je za 10 godina, za jednu deceniju, to je 170.000 ljudi, to je više od Kragovica, malo manje od, Novog, od Niša. Niš ima nekde oko, ako se ne varam, 200, 220, 30 hiljada, no Kragovic ima nekde oko 150, ako se ne varam, možda grešim, ali da se ogradim. Znači više, mi za 10 godina gubimo grad Kragovic, četvrti grad po veličini u Srbiji. Za 10 godina gubimo samo od zagađenja, da ne kažem druge stvari. To je ozbiljan podatak. Ako je pola od toga, znači od 17, sada kažem, 7, 8, 8 i po hiljada se odnosi na Beograd. Za 10 godina to je 80-85 hiljada. To su opštine Savski Venac, malo manje, znači skoro kao opštine Savski Venac i Stari Grad. Centralne gradske opštine koje za 10 godina će po populaciji da polako završe svoj životni vek. Znači ako se ovako nastavi, a nastavlja se tendencija, raste sve veće i veće. Problem zagađenja takođe su elektrane, tačnije lignit najlošeg kvaliteta koji se koristi. Takođe problem... To sam teo da vas pitam, koji je najveći uzrok zagađenja u Beogradu? Lignit. Lignit i kućna ložišta. Znači mi imamo situaciju gde god vidite kuće, stavljena kuće koje su građene, pogotovo u periferiji, a i centralne opštine, Stari Grad, Savski Venac, Stara, pa da kažem, Palilula, Vračar pogotovo, Stari Zemun, da? Prigradske, to su sve kućna ložišta. Oni sve svi greju na, na ugalj, na drva, na gume, piranesko ulje, sve, svašta bacaju kako bi se ugrijali. Posledice ono što gori su katastrofalne. A koliko je tu zagađenje od recimo loženja na drva, što ja recimo koristim ima, na da, ovom ima, ima, ali ima, ima i, na, i drvo pravi svoj, da kažem, neki vid, sa sve zavisi. Sad imate situaciju recimo na lokacije koje najviše doprinosi zagađenju ove Kaluđerice. To je divlje naselje gde nema ni normalnih puteva, kamoli da kažem gasovoda ili tamo nešto, tamo se svašta
baca. Vi sad imate ljude koji žive recimo u ovim nekim malo, da kažem, skupljim, bogatim opštinama, da imaju malo više prihoda, pa kupuju kvalitetno, ovaj, kvalitetno stvari za, poput drva, ali imate... Da je kvalitetno drvo. Pa ne da je kvalitetno drvo, nego drvo je opet kvalitetnije nego da bacate gume, da bacate lignit, da bacate ložulje, da pelet? Bacate... Pelet isto je, pazite, sve ima svoje za i protiv. Sve to, pelet još isto se vodi kao, kvalitetni. Najbolje bi bila se uradi gasifikacija. Ja kad sam predlagao priču o gasifikaciji, gledali su me kao kakva gasifikacija, ovoga, počeo je rat sa Ukrajinom, Rusija i Ukrajina konflikt, što je ima oružani sukob tamo koji se dešava i sve što je gas koji je išao ka Evropi kroz Ukrajinu je bio stopiran. I onda cela priča gasifikacije bila nećemo imati gas ni za potrebe, kamoli za nešto drugo. Sada imamo ovaj turski tok, pa imamo iz Azerbejdžana novi kao priliv gasa, dakle će dođe, pa imamo, ne znam, Banatski dvor se gasi, ovaj, grade se postrojenja podzemna skladišta gasa, tako da sad priča gasifikacije može ponovo da zaživi i da, ovaj, da dođe do nekih, da kažem, konkretnih rezultata što se tiče toga. Šta meni smeta? Evropska komisija još 2020. godine dala procenu da je za rešavanje, znači to je pre 4 godine, za rešavanje ekoloških problema u Srbiji potrebno 15 milijardi evra. Za rešavanje ekoloških problema u Srbiji. Da li znate koliko je budžet za ministarstvo životne sredine evo recimo za 23. Iznosi 18,24 milijarde dinara, to je negde malo manje od 156 miliona evra. I to je povećanje u odnosu na 22. za nekih prvo bio 18%, pa rebalans budžeta, znači na nekih 29% su ga povećali. Republika Srbija troši godišnje oko milijardu evra za lečenje ljudi čije su bolesti posledica zagađenja vazduha, znači plućne bolesti i tako dalje. Milijardu evra se godišnje troši kroz naš zdravstveni sistem i tome slično. Mi sad kad pogledamo koliko će ljudi tek da nam, da kažem, izgubi život i koliko nam je životni vek skraćen, ako nam je skraćen 7 godina. Nekada smo, recimo, u ovom okruženju, nekada su bile one ekonomske izbjeglice koji su bežali iz Srbije u potrazi za boljim životom. Mi sad imamo ekološke izbjeglice. Ljudi koji se sele dade da bi decem udisala ono, čistiji vazduh. Beže u Sloveniju, beže u Nemačku, beže bilo gde. Taj sad fenomen ekoloških izbjeglica i ošte pojava tog termina da. I takve vrste primjernog motiva da odeš iz Srbije, koliko je to uopšte realna priča? Ili ja sam skoro prvi put čuo. Da, evo, sve više, pogotovo to dolaze ljudi koji su, da kažem, više onako obrazovni, srednji, viši staleže, fakultetski obrazovni sa nekim karijerama koji kažu mi ovde lepo živimo, imamo lepe poslove. Skoro mi, da kažem, jedan par farmaceuta čiji su dete išlo sa mojim detetom u vrtić, kaže, selimo se za Nemačku, ne želim da mi dete živi u ovakvim uslovima. Otišli su u Nemačku gde su se prezadovoljni, zato što je čistije vazduh, čistije sve. Oni kažu, kaže, ne želim da detetu skraćujem život za 7 godina, ko sam ja da svom detetu, da kažem, pa to je, pazite, sad neko da vas pita koliko ćemo da skratimo, to je, da kažem, nije. Prihodi od ekoloških naknada, taksi, u 2009. godini su iznosili 1,9 milijardi. Koliko iznose? Znači, prihodi od eko naknada, ekoloških naknada, taksi, u 2019. godini su iznosili 1,9 milijardi evra. Republici Srbiji. Godinu dana kasnije potrošeno je u 2020. svega 389 miliona, a 1,5 milijardi je potrošeno nenamjenski, niko ne zna kako. Nestalo popunjavanje rupa u budžetu, šta, presipanje i tako dalje. Mi samo tu imamo rupu 1,5 milijarde. To je bilo, to su podaci koji su, možda se pročitati u medijima, ni ništa, ništa, nisam tu izmislio. U periodu 2010. 2018. 2019. Da kažem, u 94 opštine 58% novca koji su dobili od, da kažem, od Evropske unije za rešavanje ekoloških problema, 58% je potrošeno nenamjenski za popunjavanje rupa u budžetu koji su dolazili. Ekologija je doskoro bila, da kažem, poslednja rupa na svirali, da se malo, da ne želim budem vulgarno tako izrazim, iz prostog razloga što su šetali te sa energetikom, pa onda je bilo, da kažem, ministarstvo šumarstva, vodoprivrede, poljoprivrede, vodoprivrede, šumarstva i životne sredine, i Evropa je insistirala na tome zbog pogleda 27 da se formira posebno ministarstvo za životnu sredinu, tačnije kažemo skraćenu ekologiju.
prvi ministar bio Goran Trivan, koji se nije baš nešto proslavio, realno su mu bile vezane ruke, ni mnogo ni mogu da uradi, a bio pre toga gradski sekretar za ekologiju u gradu Beogradu. Iza toga je došla Irena Vujović, koja je, po mom mišljenju, nema apsolutno nikakvih dodirnih tačaka sa ekologijom, ne želim da ulazim u njenu stručnost, da li zna, ne zna, ali nije mi merodavna da zna. Imaju oni, da kažem, dosta stručnih ljudi koji tamo rade, pokreću se veliki projekti, ali posle 12 godina. Mislim, ja sad opet ne znam šta će uraditi, oni imaju velike planove što se tiče ekologije, šta će sve da rade. I recimo, Beograd nema centra za preradu otpadnih voda, skače sa teme na temu, ali sve otpadne vode u Beogradu završavaju Savi i Dunav. Proporcionalno ćemo 131 ispust u Savu i Dunav i to je godišnje 60.000 olimpijskih bazena fekalija. Godišnje završi u Savi i Dunavu. I to su podaci od kojih neko može da se otprilike onako smrzne. Preko 550 miliona evra je potrebno za razvoj toplo i rekonstrukciju, ono, modernizaciju toplana toplovodnih mreža. Mi imamo i dalje jednu toplanu u Zemunu koja i dalje nije prešla na gas, ostale su u Beogradu na gas još iz periode prethodne ove vlasti. 70% energije mi dobijemo od elektrana u Srbiji. Znači, to su podaci koji su, ono, imali smo situaciju sa Vinčom, deponija u Vinči koja je data Francuzima u zakup po jako nepovoljnim uslovima, koja će nas koštati 1,2 milijarde evra i koja će godišnje proizvoditi 90.000 tona pepela, s kojim nećemo znati šta da radimo sa njim, i od kojih ćemo, od tih Francuza ćemo otkupljivati električnu energiju po cenama koje su više od tržišnih. I sad me samo zanima ko se pametan setio tako nečega da tako napravi nepovoljan ugovor, a dalje motivisan na neki drugi finansijski način, to neću da ulaziti, to nije moj posao. Imamo 16 termoelektrana na ugalj na Zapadnom Balkanu, koje proizvode više štetnih materija nego 250 elektrana u Evropi. Naših 16, više nego 250. Srbija ima 16 velikih ložišta, od kojih 9 ne ispunjava direktivu o velikim ložištima Evropske unije, neću eko standarde. Tako da to su, da kažem, problema imamo koliko hoćete. Recimo, nama su podaci bili da su za postice i za subvencije za eko vozila za 2023. godinu je 300 miliona dinara, što je 2,5 miliona evra. Što je, složit ćete se, ništa. U 2020. je bilo 150 miliona dinara, pa su digli na 260, pa sad digli, evo ga, na 300, polako dižu, da. I imamo veliki problem sa zagađenjem je od saobraćaja. 150.000 vozila godišnje mi uvezemo iz Evropske unije. I to su oni, ona vozila kojima je maltene zabranjeno da se kreću više, znači zbog potrošnje, zbog zagađenja. Evropa polako diže svoje standarde, kod nas je da... Evropa odbacuje škart i taj škart. Tako mi škart, da, znači ti stari dizelaši koji zagađuju u Evropi su zabrani i šalju kod nas na Zapadni Balkan, kod nas Albanija, Makedonija, Crna Gora, da kažem, Bosna, Hercegovina i otprilike, i to funkcioniše po tom principu. Grad Beograd ima oko 650.000 vozila, za 10 godina se duplirao saobraćaj u gradu Beogradu. Znači, mi sa 2 miliona stanovnika imamo 650.000 vozila. To je, grad Beograd je pravljen za negde 150.000, nije pravljen za ovoliki broj vozila. Apsolutno. I svake godine, recimo, možete primetiti, ja gledam u moje stambene zgrade, kako penzioneri završe svoj životni vek, prode se stan, isključivo dolaze mladi ljudi sa decom i jedno do dva vozila koje imaju. Otprilike, svuda su velike problemi sa parkingom, ne vidim da se nešto previše rešava problem parkiranja, otprilike, pogotovo u centralnim gradskim opštinama, gde god je zelena površina, niču zgrade, gde god je bila neka kuća, samo niče isto zgrada, to je saobraćaj. Na Vračaru je skoro bila neka kuća gde živa neka baka koja ne živi tu, već preminula pre, ne znam, 10 godina, nikla je zgrada, samo pojavila se zgrada od nekih 20-30 stanova, što je još nekih 20-30 do 40 vozila koji su iz te garaže izađu i uključuju se saobraćaj, nema prostora jednostavno da se da tako nešto funkcioniš. Veliki problem o kojem se uopšte ne priča u Srbiji je problem pošumljavanja. Srbija ima pod šumama 30%, Slovenija 70%.
grad Beograd pod šumama ispod 11%. Ljubljana 60%. To su ogromne razlike. Grad Beograd godišnje pošumi oko 4.500 stabala. Mnogo više poseče. Kako se širi, gradi se, da kažem, na Novom Beogradu su posekli Košutnjak, su krenuli da seku, sada uzduži popreko Zvezdarsku šumu su krenuli isto za Ćoškovo, polako Rubnik, da se nešto seče, da se gradi, to se vrti, vrti, vrti. I mi imamo situaciju da je jedna Letonija, još pre nekoliko godina, Letonija ima 2 miliona stanovnika kao grad Beograd. Oni su za godinu dana zasadili 27 miliona stabala. Znači, Letonija za godinu dana zasadila 27 miliona stabala. Kod nas je za pošumljavanje odvojeno za 23. godinu 100 miliona dinara. To vam je 853 hiljade evra. To je podatak koji je ono odvojeno. Kina je imala veliki problem sa zagađenjem vazduha. Između ostalog su Kinezi već nekih bogami 5-6-7 godina nazad ozbiljno bave tom tematikom, tom problematikom i Kina će, bogami, oni su, da kažem, i otarali sve ove zagađivače kineske kompanije, Hestil, Zijin i ostalo što su otprilike se pojavili i rečeno mi da se svoju proizvodnju presele, došli su kod nas, zato što ostavljaju te teške industrije, ostavlja velike posledice po zagađenje. Kina je pre nekih 8 do 10 godina angažovala 60.000 vojnika da rade pošumljavanje oko Pekinga, jer se od zagađenja nije se videlo sunce u Pekingu dugo. Sad se već polako promenilo. Najbolji pokazatelj šta se tu tačno desilo, koliko je priroda može sama da se oporavi od tog različitih vrsta zagađenja, je bilo za vreme COVID-a, kad je sve stalo. Da. Za vreme COVID-a, recimo, su se prvi put posle x godina ribe vratile u kanale u Veneciji, koji su bili ultra zagađeni, jer je industrija stala. Ništa nije radilo, svi su bili, lockdown je bio. Za vreme COVID-a su u Kinezi u Pekingu neka deca prvi put videla svetlo. Mislim, svetlo u smislu sunce. Videli svetlost. Jer je bilo zagađenja od industrije koja radi i to je ozbiljno. Tako da tih podataka imamo koliko god, mislim, je potrebno može da se, da se priča o tome. Budžet ministarstva iznosi malo, 156 miliona evra. Jedno su me neki ljudi iz opozicije pitali koliko je potrebno, sam rekao 15 milijardi je procena Evropske komisije, oni kažu mi bismo mogli maksimalno 400 da odvojimo, sam rekao dobro, ali ono nije dovoljno, su rekli aj, ali otprilike se razmišljalo, to je bilo pre par godina, u tom pravcu su nešto razmišljali, rekao bolje išta nego ništa, u svakom slučaju bolje nego ovo što se trenutno dešava. Plašim se samo da ni vlast, ni opozicija ne razmišljaju o posledicama. I slikaju se, i pogotovo vlast, svaka vlast se slika kad se sadi drveće. Mi imamo problem, ako se sećate, prethodni zamenik gradonačelnika je promovisao zajedno sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom Skyliner. Ne znam da sećate te priče. Da, znači koji je